mi stalno, ja, pa da nas spasu ovdje, neće nas niko spasiti ako se mi sami ne uhvatimo za Gospoda onako čvrsto, kako sam rekao. I zato nemojte te uvodne molitve da smrdljavate. Mi smo navikli, imamo 5 minuta, pa ćemo molitvu od 10 minuta da strpamo 5 minuta. Ne ide to tako. Znači, bolje polako izreći i te uvodne molitve, pa smo već nešto dobili. Zato je malo, Sveti Serafin dao malo pravilo. Tri oče naš, tri bogorodice djeva, jedno vjeruju, a pre toga idu ove uvodne molitve. Uvijek idu uvodne molitve. Cara nebeski, Sveti Bože, sve do oče naš, to uvijek ide. Znači, zato što se mi tu čistimo da možemo da se obratimo Bogu. E, pa onda kad kažemo oče naš tri put, pa bogorodice djeva tri put, pa jedno vjeruju, to su već što kaže, ovo je gospodnja molitva koju je sam izrekao svojim prečistim ustima. Bogorodice djeva je arhangelski pozdrav, kada je prestogovorica začela od Duha Svetoga i simbol vere, tu su sadržani svi dogmati vere. A evo starac Jefrem koji se sad upokojio, on se molio nekoliko puta, po 40 dana se potpuno odlazio u askezu totalno i molitvu, molio se da se odloži, što kaže, stradanje sveta ili da se... I pitao jednom trenutku Gospoda kako da se spasu ovi ljudi koji su sad raslabljeni, niko ne može se moli. Sad je sve protiv molitve, svaki drugi koji dođe kaže ja ne mogu se moliti. Moramo se terati. Ali dobio odgovor ovakav, znači spašće se ljudi koji budu se molili sa ove dve molitve. Znači jedna ima 5 reči, jedna ima 4. Gospode Isuse Hriste, pomiluj me. To je jedna. A druga je presveta Bogorodice, spasi me. Ne idu sada dugačke molitve i da se molimo po 4-5 sati. Ljudi koji se mole po 4-5-6 sati stradaju, strašno stradaju. Jer imaju još veći napad, pogotovo ako su tamo. Prvo što smo mi rasejani, kad rasejani čitamo, znate, njima smeta kad mi čitamo akatist. Znači, smeta to. Znim silama, to je kad da smo uzeli šarac i streljamo po njima. Da. Ali, ako se mi nismo napunili blagodati Duha Svetoga, ako smo bili rasijani, posle oni skupe svoje snage, pa onda streljaju po nama. Da. A mi rasijani i onda dobijemo batine. I onda se čovjek osjeća gore posle tih molitava nego pre. I onda mnogi upadaju uopšte u malo duše, neće da se mole. Znači, ali zato mala molitva, znači kad kažeš Bogorodice Djevo, ili kad kažeš Tropar Brzo pomoćnici ili ovu, ponavljaš samo Gospode pomiluj, ona odmah prođe, znači ako smo smireni, ako smo tu, što kaže, polako to sa srcem i umom zajedno izgovaramo, te molitve odmah prolaze do Gospoda i odmah osjetimo plod, odmah mi osjetimo i smirenje, i snagu, i radost, znači. Plodovi duha su ljubav, radost, dugotrpljenje, krotost, uzdržanje, vera, nada, znači to su, znači gde su nam sad ti, ako se mi molimo, nego mi u molitvi, molimo se, a sa druge strane, đavo nam šapuće, opet da se ljutimo na neko, opet da smo, da osuđujemo neko, šta ćemo da kuvamo, da li sam kupila supu, da li ovo, i naša molitva je sva nikakva. Zato je sad vreme više za te kraće molitve. Ko je naučio, ko može, neka se moli, neka ne odustaje. Ne treba ići ka raslobljenju, treba ići za jednošnje, ka podvigu. Jer Gospod kaže, malo potrudi se, pa ću vam pokažiti još veći, uzvišeniji put. Znači, mi se zadovoljimo nekim malim mrvicama, znači, tog osjećanja kad krenemo putem i ne idemo dalje. A ako se malo čovjek potrudi, onda Gospod otkriva još i dalje, još veći i više uzme, znači daje veću blagodat. Sveti Siloan, koga čita, pa znači od greha nekoga mi izgubimo, jedno vreme se ukloni blagodat u nas. A nekad Gospod nas i testira, znači u početku nam daje besplatno, kad krenemo, onda nam sve danas je blagodat. I čovjek je onako kao da je na nebesima.
Međutim, Gospod posle ukine da vidi šta ćemo mi. To je njegova blagodat, znaš, to je njegova sila. Lako je hoditi, kad smo u blagodati. A kad se izmakne, e onda, što kaže, onda hoće da vidi koliko smo mi verne sluge. Moramo sebi da natrebamo. Da se molimo i kad nam se ne moli prema tome. Sad je takva vremena. Đavo se trudi da uhvati i odabrane, ako se, znači, žele koji su već u spasenju, koji su na putu spasenja, koji su čvrsto veri, ćemo se truditi da i takve, što kaže, odvuče od spasenja. A mi se trudimo da još nekoga uvučemo na taj put. Pa da vidimo ko će koga. Takva su nam sad vremena. Ali opet, da uvek da se setimo da nam je Gospod dao i život i porodicu i sve nam je dao na radost. Nije nam ništa dao na mučenje. Ali mi sami napravimo toga tako. Znači, i uvek treba svako sebe da popravlja, a ne onog drugog. Čitamo knjigu, mi odmah vidimo, ovo je isto kao moja sestra. A ne vidim gde sam ja pogrešio. Znači, treba da gledamo ne smo mi pogrešili sebe, da popravljamo. Kako svakom bude sebe, onda ćemo... Ako se u braku jedan muž popravi, to je već 50% bolji grad. Ili žena. Sve jedna. Pa da se potrudi. Ima jedno pitanje. Već kad ste govorili o molitvi, onda i metanije spomenite. Ispričajte nam nešto o metanijama. Metanoe, znači na... Grčko znači izmenjenje uma. Znači, preumiti se. U principu, to znači pokajati se. E sad, uz molitvu se prave i ti, to je zemni poklon, kako mi kažemo, metanija, i ona ima svoju simboliku. Znači, kad se ide dole, to je pad Adamova. Znači, a kad ustajemo, to je vaskrsenje Hristova. Znači, u metaniji koja kad se klekne na kolene, da još dodine glavom pod i ustane, koristimo sve mišiće koje postoje u našem telu. Znači, to je najbolja vežba. Ko radi metanije, nema nikad problem sa kičmom i sa leđima. Ko ne radi, taj ima. Znači, i tu se ta fizička energija naša i sav višak pretvara u duhovno. Zato se, znači, monasi se čuvaju od bluda, od te naše tih napada metanijama. Sveti Sava radio preko 2000 metanija. Nema. Sveti Serafim Sarovski isto. Niko nije znao da izbroji koliko su oni metanije radili. Ali, zato je i kod jednog i kod drugog bio red. Kod Sveti Serafim dolazi ljudi peške po 10.000 km da ga pitaju, neko pitaju. Tako, znači, metanije treba u postup malo povećati. Znači, s kima nasi treba da rade 120 metanije dnevno, a sa malom skimom, a sa velikom skimom preko 300. Znači, zato je nekada značilo velika skima da se ljudi povuku, to, jer imaju takav program molitava da praktično više za neke razgovore nema mnogo vremena. Ranije se davalo samo starim ljudima, a sada na Svetoj Gori dobijaju, znači, monasi koji prođu iskušeništvo 3 godine, odmah dobijaju veliku skimu. Da bi se borili kad imaju snage. Eto, tako, pa... Koliko mi treba da radimo, Mirjani? Blagoslovani jedno. Da. Pa ja tako dajem početnicima, recimo, po 10 ujutru, 10 uveče. Da se počne od toga, pa kad se malo ustalimo, možemo da povećamo postepeno. Znači, u postu je dobro da se radi bar 50 metanija. Znači, po 25 ujutru uveče. I to isto se radi sa molitvom. Znači, 10 sa Gospodi se Hriste pobinuj me, grešnim ili grešnim, drugi 10 presta broj se spasi me, treći 10 anđele tuvaru moli Boga za mene, četvrta našoj slavi, peta možemo za upokojene, da im Bog pomiluje i eto tako. Vrlo se zdrave, metanje.
ili sam pročitala, očekvite, da se od petka najveće do nedelje najveće ne radi metanija. Je to pravilo ili... Nije. Od subote uveče. Subotom uveče se ne radi metanija zato što to počinje nedelja. A već u nedelju uveče možete da... Da. A pred moštima uvek možete napraviti metaniju, bilo da je nedelja, vaskrsenje, bilo šta. To je svetogorska tradicija. Da. Ako dođu mošti, velika svetinja, mi odmah radi metaniju. Znači, ne rade se samo nedeljom. I na praznik vaskrsenja, znači praznik vaskrsenja traje 40 dana. Ne rade se u crkvi. I u svetloj sednici se ne rade ni u keliji, ne čita se ni psaltir. E, kad počne se čita psaltir, onda u keliji mogu da se rade. Znači, kod kuće možete raditi. I bolje ne ispadati iz ritma, jer ako ranije je bilo i 40 dana se nije ni postilo. A se ljudi toliko raslabe za 40 dana, a posle je teško i postiti i raditi metanije i moliti se. I onda se vratili na 7 dana. A sveti starci na Svetoj Gori, oni jedan dan praznuju, jedu ribu i sutra dan ćao đaci, počinje sve isto. Ne se da se uopšte raslabljuju. Bog voli podvika. Ne može se svako, ne može odmah se upadne u podvik. Takav. Za one koji se nisu ni molili ništa podvige da počnu i da poste i da rade neki metanije, da rade molitve, to je već jedan podvig za njih. Ako, ko je drugog duha i tako dalje, što kaže, kako je rekao danas ovaj sveti Tihon Zanonski, ko je zavolao ovaj svet, ko se grčevito drži za materijalne te dobitke, za položaj u društvu, da ga poštuju ljudi, da ono, on onda teško može i da oseti nešto duhovno. Znači, zato su starci od sebe strašno sklanjali tu svoju ljudsku slavu, novce. Došao je jedan sa 300 dukata na Svetu Goru da se zamonaši. I došao kod starca nekog i on kaže... I rekao mu da mu je donator i se on kaže, kaže, beži se od to odavde mu, kaže, nemoj da dolazi dok to ne podneš, kaže, idi to razdeli pa se vrati. Niko živ nije to dozme, kaže, to pet. Znači, možda sam jedno pitanje da se razjasni, meni prvo, me i svima drugim, vezano za, recimo, rađanje metanije celiva Nikona nakon uzima sve to pričešće, vidim da ljudi to masovno radi, a ja sam čuo da to nije baš radilo da ne bismo trebali. Ako se kao što mi radimo, znači ako se obriše usta posle i Rusi daju još zapivku, znači da se popije, treba bi uvek popiti malo, bar svete vode, ako ništa drugo, ako daju zapivku, to je obično toplo vino sa malo one žestine, to je osvećena voda, onda posle toga čovjek može da celi bilo šta, smatra se da je se očistio. To se izbjegavalo samo zato što ako ostane kapljica krvi na ustima ili tako nešto, onda ti poljubiš ikonu i ostaviš ti kapljicu i dođe neko ko nije za pričešće i pričešće se. Poljubi on i dobiš česticu, odnosno kapljicu krvi. A možda smatra se da u kapljici krvi uvek ima i kapljica i tela i onda je to materne sve to pričešće. I zato treba biti oprezan da ne ostane ništa, da se dobro obriše. Tako da je, pa posle toga možete slobodno da celivate sve. Očeo, izvinite, nismo dobili govor za metanije vezano, metanije nakon pričešća. A, nakon pričešća, da, metanije. Pa ne treba, pošto smo mi dobili Hrista u sebi, ne treba Hrista s nikom da se klanje. Gospod je nemoćan kad je čovek dobar i kad se smiri. I kad ima veru, on ne može da ga odbije. Tako je naš Timotejeva ovde sa slike govorio, kaže, kad tražite nešto, kaže, zahtevajte. Zahtevajte, nemojte mlitavo. Ne, daj Bože, a sve mislimo da nećemo dobiti. Tako je njega Sveta Matrona iscelila. Javila mi se Sveta Matrona, on imao gangrenu.
kaže Matrona, pa kaže, imaš tu bliže, mislim na svetitelja. Pa kaže, pa imam, kaže, ali nikome nije iscelio. I ona ga iscelio. I nije sako nogu, to je 90 nešto godina.